Jesu ga rasklapanje štapovi? Ne znam se. Šta glupeze? Da vidi, vidiš kako Treba da ga snimaš, da. Nemaš kameru da ohvati da. ne vidi se čini. A to ovako zvodno koga. Ček, stani. Ne. Fuj! Ajde, dođi zvadi mu. Daj. Anto. Slučajno mi pao. Dobro. Daj. De. Tako, bravo. Dobro si ti kuca. Pazi se ne padne ima. Spoj se. Dobro, izvrti. A šta leži? Aj. Mrdni. Tata, ajde ti. Ti, ajde, polako sam. Gurni. Baci da on čuje to, onako neka lupi. Gurni, nek se kotrlja malo. Gurni. Tako. A tata će da mrzi. Da, ti ćeš da padne. Hoće. Ako padne, onda padne. Gurni vamo prema meni.